I ćao svima ljudi, ovdje je Kristina i kao što vidite evo nas ponovo u Krasmanu. Preživljavanje, ponovo ću njega da se vratim da snimam jer ga nisam snimala očigledno dugo. A verujem da ste sigurno uželjeli tih epizoda. Beži bre. Ne, nešto lupilo. Ja sam te lupila zato što i ti i krava ste stale u istom položaju i onda sam te lupila. Ti hoćeš da kažeš da sam ja krava, jel? Ne, ti i krava ste stale u istom položaju. Dobro, dobro. Ajmo sad, gde si? Dete? Gde uteče? Aha, vidim te. Ime ti, vidim, a vidim i tebe. Idemo u močvaru. Gdje je močvara? Jo. Meni tu M je jezivo, M je odvratno. Znači muka mi od nje. Pogotovo kad još nađem onu kuću od one veštičare. I kad gledam po toj gadnoj vodi, gledaš što je bljaka? Imam osjećaj da mi se ovaj, da se isprljam. Imam osjećaj da vidim ovca i vidim ih. Ček, da budem žaba. Žaba. Buđavu, pa ja sam upala, ja sam sad na ovom lokvanju kao žaba. Gdje si ovcu? Joj, stara kuću. Joj. Namicu, mogli bi napravimo challenge neki, ali ne sada. Očice, dođite. Gdje si bre ti? Aha. Bože, stala sam kod krave. Nigde. Šta je ovo? A, pećina, bolje ja da begam odavde. Dve bune imam. Što je sigurno. Vidite nju, pravi krevet za sebe samo. Pa, tražimo, šta je? Tražiš, ali... Da idemo. Neću da ćetim. Vidi, leti blok. Leći bloknicu, plašim se. Ovo gdje je... Ček, šta kod je anonimni neki? Gdje? Šta? Kažeš da ti je skin mačka, a nemaš rep pozadi. Šta će mi rep koji džava? Kako ja ga imam već jer sam lisica. Ovdje je bilo stajalo nešto. Šta se biješ? Evo vidite. Samo što se meni rep ne vidi, ali... Ovako, i kad igram... Znam mi pokazuje žalima. Ne pokazujem tebi. Opet močvara. Šta je, idemo ovamo, ja nikad nisam poču uopće. Nisi, ali smo blizu nje ponovo. Pa šta me blizu? Pa odvratno je. Muka mi je od nje. Ne znam. Šta reče? Pa daj meni malo, molim te. Ako imaš, jednu samo. O, još bolje. Samo da ja čekaj i stani. Imaš ili ideš? Ne. Što stojiš? Šta će mi to? Šta će mi te gluposti? Pa šta ću ja da... Šta? Od kada lisica počela da pravi kožu? Od kože nešto. Znam, možeš da praviš onu odeću, ali meni to ne treba. U šumi, možda, čekaj. Evo ovčica. Možda ima... Šta se tu... Ovčici. A pošto tako da kao, nemoj da me ubiješ. 4 bune, još drugi. Ajde, ne dopadneš. Gde dopadnem? Aha. Ako upadnem, tu mi je kraj. Jer dole ako se nađe zombi i skeleton i ne znam nija što sve. Gdje je pećina? Dobro znam gdje je. Milice, nije sigurno da se ovuda ide jer... Što se meni desilo? Ćao. Šta radiš tu? Ćao. Kako sam pala. A ti Milica, ako neka lopta sa neke nizbrdice letiš. Pa samo kažeš auć. Opet nešto leti izgleda. Gdje leti? Ovdje, jer vidiš tamo. Iza. Koga šiša? Koga šiša, a to što se ja plašim da nije nešto ovdje.
Pogledaj gdje ih imaš, mi bili tamo u pustoši. Zašto ih ima? Pa to ti kažem. Mi bili tamo gdje nema ničeg, ni žive duša, a ovdje Blackout ih ima. Jadno, ovo moje saučešće. Nego tamo, a ne. Čak i ovo 3, 4, ovo 4. I 6. Ne, to je to, jel? Da, napravimo treba to. A nema još da praviš. U stvari napravi, ali nemoj da postavljaš zato što nije mrak, a mrak će... Ali daću ti krevet. A gdje je sunce? A, evo. Pa daj mi krevet, da. A ja ću da vidim da li možemo negdje da idemo. Možda ima. Ne! Što napravi sad? Što si napravila? Ništa, samo ne pravimo. Što si napravila? Ništa! Nemoj ni ti da me nerviraš. Koje ti je đavo, bre? Fali mi još jedna svaka čast. Pa evo ti ovdje. Ali fali mi još... Kako... Napravila sam ovo. Kako ti je rekao da to napraviš? Pa ja htjela da napravim drvo i ono sam Jo. videla da to je. Videla se da to nije to. A da li ja mogu nešto napravim, osim što imam samo ovo? Ništa. Što znala da može da se pravi knjiga od kože? Može da se... Bljak. Bljak mi jedna već kaže. Pa si mi dala... Aha, krevet. Thank you. Ja ću da napravim jednu sekundu. Ej, evo ga drvo. To mi treba. Samo ne bama... To se ja pitam šta će mi, ali nema veze. Treba to sigurno. Znaš šta? Šta ti to? Da bežim. Ajmo sad. Idemo. Ovako imaš priliku da pomođeš. Stvarno? Kad je ravno sve. Šta? Kad sam bila u kreati, evo ja tako letim, nalazim neke piramide, neke džavole, nalazim nešto tamo, ne znam ja šta. I, jao, čekaj da pojedem. Malo. Ja tako idem, nalazim, nema ništa, nema, samo neke, vidio sam, vidjela sam vukove, 2 vuka na jednu ovcu. Eto šta. Što kažeš tu? Da bi vidjela da sam mnogo malo, pa ne vidim da mnogo skočim. Mnogo mala, a iste veličine smo. U igrici da, u realu sam ja viša. Šta ti je, Bože? Pa koji đavo ideš tu da prepadne me? Samo ti zmej. Aj zmej se onako. Sad bih rekao glatko. Ja mislim da pada mrak, što je loše. Ja, dobro. Ne može dok ne bude noć. Šta radiš tu? Što spavaš krevetom? Neće da spavaš. Nema je ti da kupiš. Gledaj. Ajde, da vidim. Aha, jel neće? Jel hoće, a? Neće nešto biti sam. Ovo što je lepo tamo, ovo mi je tu Creeper. Spavaj brže. Neće. Pomozi Bože, Creeper je tamo. Juj. Ne vidim ništa od ovih slova sad. A Creeper je tamo, kako se šetka gospodin? Mislim da je neki frajer. U stvari niko ništa. Pokupala si moj krevet. A nisi. Pa bio je dole, čekaj, bio je ovamo. Tu negdje, eno ga u vodi. Za jednu noć tako malo ko mrav prešao. Zato što je. Pa bio je tu, malo, kad smo tu krenuli. Možete vidi kako dobro. Sad koliko hoćeš. Kad je trebalo nije ih bilo, sad kad ih ne treba, sad ih ima... To je tako
Pa nije fair. Kad ti nešto treba i nema. Evo sad meni treba hrana, sad nemam hrane. Pa ne, Eto. treba mi. Treba tebi, pa kako tebi treba? Meni treba jedna bar. Gdje je patka? Batka 3, jel? Meni samo jedno, ja sam malo prepojela i nije... Ti želokama moju prednu koju sam dala. Pa ti si mi dala. Ja sam ti dala, da sam dobro se. Nemoj ti mi. Aj ti mene inače mrzi. I ovako imaš... Ubila sam. Pa čekaj da pojedem jednu. Vraćaj! Samo jednu! Ne može! Gotovo je sad, evo. Čekaj, pa nemoj da me udaraš, neću ti dati. Nemoj da me udaraš, ubit ćeš me. Pa nema veze, pa hvala što mi nećeš dati. Beži! A? Šta je? Tvoje krave! Tvoje krave. Pa šta si joj ti kad je tvoja? Ja. A to što si ima posebno da vidiš što sam potrošila džaba srce. Do pola si mi stigla. Eto, opet gladujem. Pojela jedno. Samo se smej, samo se smej. Ako ti crknem. U igri. Šta si rekla? I ti također. Ja sam obezbeđena. Inače, možemo snimiti, na primjer, ovako. Challenge ko ostane duže živ. Znači da ne, bukvalno ne idemo kod villagera niti bilo gdje, nego samo da ovako u prirodi budemo, kao što je sad, i da vidimo koja se duže dostane. I koja pobedi, ne znam, smislit ćemo nešto. Dobije nekoliko evra. U evra, ajde, da su ti pare ako ja pobedim, a? U mom džepu. U tvom džepu, pa daj odmah. Kad već znaš da ću da pobedim. Milice! Šta si tu radila? Joj, gurnula si me. Na, kako smešno, sad... Joj, bož. Dobro, platit ćeš. Pa ja ne živim. Pa evo ja sam izašla. Mico, čekaj joj. Molim. Evo da završimo s videom. Da. 12 minuta i par sekundi. Pa samo 12. Pa samo 12. Pa samo 12. Kristina, Da. još. Pa samo 12. I samo sam izgubila srce, znaš. I gubim hranu. Ništa ne igram. A. Rekli mi ne pobješ. Pa smiješno mi je kako tako smiješ. Šta si to opet? Aha. Pikaks mi treba kako bi iskopao. Ne znam, sa čime se beše... Aha. Aha, Ovaj iron. Je li ovo iron? Ne ugalj. Vrata, ja uvijek mešam iron i ugalj. Ja mislim da je obrnuto. Pa nije fair. Kako si neko glupa? Nisi pokupila jedan. Da. Beži. U stvari nisam ja. Još dobro ova pećinica mala, ovdje može da se spava. Ja, i pa sam mislim napravimo kuću, ovdje bude podzemna kuća. Ajde, treba, ali što najgore, ovdje imamo pećinu u koju sam ja upala zbog tebe i izgubila skoro sva srca. Tako je, već se znaš što sam tako da kažem. Pa bolje bi ti bilo da otpevaš oču noš. Pa to nije oču naš, Milice. Ništa, to je bilo to od ovog videa. Ako vam se sviđa, onda ga lajkujte i subscribe se na ovaj kanal i Milicin. Ako znate, njen se kanal zove Milica Gamer MK, jel tako biš? Znači Milica Gamer MK je veliko, ako ću da je zapratite, jer mi smo sestre, da. Tako da, vidimo se u sljedećoj epizodi preživljavanja. Ćao! Bye.